Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i danas ćemo pričati o ovoj maksimalno aktualnoj temi, a to su subvencije za poljoprivrednu mehanizaciju. GoPro stop recording. Pre početka bilo kakve akcije i priče o ovim subvencijama, zamolio bih vas znači da kliknete u desni donji ugao na ovaj moj znak, da zapratite moj kanal, kliknite i na zvonce da dobijate obaveštenja kad izađu moji novi video snimci. Naravno ostavljajte lajkove, komentare, kao što vam uvek na kraju videa kažem, to i dalje važi, delite moje video snimke, akcija kreće. Na početku, znači uopšte nisam siguran šta će od ovoga da bude, da ne bude ono ne lipši magarče do zelene trave. Meni je ovo sve sumnjivo, mislim da para u budžetu nema, odavno je trebala ova uredba da bude donešena, kao što sami vidite nije, mnogi su razočarani, nisu isplaćene pare ni za mlade još od prošle godine, još se tu nešto petlja, od ove godine mladi što su podnosili za konkurs, tu isto je bilo dosta nepravilnosti i promene na rang listi i tako dalje, tako da ja i sad sumnjam šta se ovo dešava. Nisam siguran da li ministarstvo i vlada pokušava da kupi vreme, da pred izbore to isplati, da pokuša da ove neodlučne privoli da glasaju za njih. Mi naravno poljoprivrednici kao i uvek nadamo se ovim svakim subvencijama, pošto imamo najlošije subvencije u Evropi, nadamo se, pokušavamo da obnovimo mehanizaciju. Većina nas, dosta sam dobio vaših poruka, vidim da su ljudi spremni sa dokumentacijom, čekaju samo da izađe uredba. Mnogi i nisu bili u mogućnosti ništa da kupe, oni su malo i kivni, ljuti, ima tu svega. Šta da radimo? Pokušavamo da obnovimo mehanizaciju, da uhvatimo korak sa Evropom. Kao što vam je verovatno već svima poznato, bilo je najavljeno da će danas da izađe uredba vlade o ovim subvencijama za poljoprivrednu mehanizaciju. Danas je 15. decembar, znači to sve kasni strašno. Trebalo da izađu uredbe, to jest 3 uredbe je trebalo da izađu. Žitko Metličić je pre par dana gostovao na televiziji, onoj đubre televiziji, i tamo je najavio da će biti 3 konkursa. Sad znate šta, tu je još malo problem sa tim terminima, izgleda Žitku baš nije najjasnije šta znači konkurs, šta znači uredba kojom će svi poljoprivrednici ući u subvencije. To je rekao, znači ako će svi ući, zašto onda konkurs? Tako da mislim da tu baš njemu nije najjasnije ta terminologija, ali to sad nije bitno. Uglavnom najavio je znači državne subvencije do 50% za kupovinu mehanizacije, onda IPARD subvencije za kupovinu traktora, ti traktori bi trebalo da bude do 60% povrat preko IPARD-a, i treći konkurs to će biti za stočarstvo. Naravno sve ćemo vidjeti šta će od toga biti, ali tako je najavio gospodin Žitko Metličić. Ova sad tema najbitnija je nama, naravno građanima Srbije, ali voleo bih, pošto verovatno dosta će ljudi gledati van Srbije, ovih mojih pratilaca, i ovim putem im se zahvaljujem, da oni komentarišu, da kažu šta se dešava u njihovim zemljama ovde u okruženju, da imamo kakve oni dobijaju subvencije za mehanizaciju, kakve dobijaju direktna plaćanja po hektaru. To bih voleo da kažu u porukama, da bi nekim ljudima se razjasnilo šta se dešava, pošto očigledno nisu obavešteni. Sledeće, a nama u stvari najbitnija stvar, to je, već sam rekao, znači budžet za subvencije se ne zna, čak se ne zna ni koliko će biti maksimalna isplata po zahtevu. Po nekim mojim informacijama to će biti oko 800.000 dinara, znači smanjili su sa 1,5 miliona na 800.000 dinara. Mislim da će pokušati da isplate što više ljudi, ako uopšte bude nešto od tih para. Znači sledeća stavka je da će biti 800.000 maksimalna isplata, tako da neki koji se malo zaleteli, pokušali da prođu sa adapterima i ovim skupljim mašinama, mislim da tu neće baš biti neki velik povrat, ali mislim da će biti ono malo razočarani. Šta su sledeći uslovi? Za ratarstvo je uslov da imate do 49,99 hektara prijavljenih u setvenoj strukturi. Što se tiče voćarstva, tu će biti maksimalno do 4,99 hektara, a što se tiče povrtarstva, tu će biti do 2,99 hektara. Znači imate i tu ograničenja, tako da ako imate više, neće proći. Sad šta vam sve ovo pričam? Znači, pokušat ću barem da vam objasnim šta vam je potrebno od osnovne dokumentacije, ukoliko ova uredba izađe,
iako rekao sam već, meni je ovo sve sumnjivo, uredba će sigurno izaći, samo ne bude nekih mučki kao što su prošle i pretprošle godine, oni su obećali da će biti uredba znači da će biti povrata, to je subvencije za mehanizaciju, pa su na kraju izbacili da je 1000 dinara budžet. Znači, ovde je totalno nepoznat koliki će biti budžet za mehanizaciju, uopšte budžet za poljoprivredu je nejasan, oni će to sigurno pokušati da prebaci u 2022. godinu, zato što je ovako, oni ne mogu da donesu budžet, to znači ima 100 rebalansa budžeta, to ne može da povata niko, znači budžet bi za poljoprivredu trebao da bude oko 5%, oni sad najavljuju neka 4%, znači to je sve protivustavno, protiv tih svih zakona koje su već do sad doneli, ali šta da se radi, tako je kako je, ko da ne znamo gde živimo. Sad šta sam hteo da vam kažem, znači treba pripremati dokumentaciju, ako do sada već niste se pripremili, računi važe od 1.1.2021. godine do podnošenja zahteva, znači to je prvi osnov, znači to vam je prvi uslov da biste imali pravo za podnošenje računa. Sad, što se računa tiče, tu malo ima nekih zabuna, znači račun, potreban vam je, to je prva stavka, potreban vam je račun ili više računa, naravno ako imate više sitnijih investicija. Šta je bitno? Potrebna će vam biti dokaz u banci o uplati, naravno ovo sve vam govorim ako prvi put podnosite ili niste sigurni šta treba. Ili ako imate fiskalni račun, ako ste kešom uplatili, znači dovoljan vam je i fiskalni račun. Potrebna vam je otpremnica za kupljenu mehanizaciju. Dalje, sledeće je treba vam garantni list ili izjava dobavljača da roba ne potpada pod garanciju. Potrebna vam je lokalna poreska potvrda da ste platili lokalne poreze i takođe potrebna vam je i republička potvrda da ste izmirili sva dugovanja što se tiče poreza. Ima još jedna sporna tačka, to je ona potvrda da za istu investiciju nisu korišćene druge neke subvencije. Sva ova dokumentacija mora biti original ili overena kod notara. Šta je sad još bitno? Potvrde o svemu ovome ne smiju biti starije od 30 dana, znači to vam je jako važno. I po meni, pošto još to nije sigurno šta će trebati iz trezora, znači izvadite obavezno aktivni status, znači potvrdu o aktivnom statusu gazdinstva, setvenu strukturu, izvod iz registra poljoprivrednih gazdinstava. Znači to mislim da će biti sva dokumentacija. Što se tiče ove potvrde, da li ste već koristili ovu investiciju za neke subvencije, tu je pisalo da možda će trebati i od pokrajinskog, ako naravno živite u Vojvodini, od pokrajinskih nekih institucija to, ali mislim da će to oni nabavljati po službenoj dužnosti i da to neće trebati. Najveći problem svih ovih subvencija, kako da kažem, podsticaja, ne samo to što imamo najmanje u Evropi subvencije, skoro beznačajne, evo sad ću vam pustiti ovu izjavu ministra što je rekao na početku godine, kao Žitko Metličić, naš ministar, vi to znate njegovo, nekima nije jasno što je njemu to pravo u stvari ime. Evo možete pogledati ovu njegovu izjavu u vezi čupanja metlica u pšenici pa će vam i to biti jasno. Moja generacija je išla i u metlice, kod pšenice i u voće. Zato ne čudi, posle ovih svih gluposti koje ste sad mogli čuti, zašto ja nemam poverenja i meni ovo ja ne verujem ni kad kažu oni koji je danas dan, da kažu danas je sreda, evo sad 14:30 časova, vi ćete ovo gledati posle 18 sati kada ja objavim na mom YouTube kanalu, ja stvarno ne verujem i ne znam šta me ljudi tu pitaju, ljudi očigledno nisu baš u toku, ne prate šta se dešava i koje ove sve lagurije pričaju, znači šta sve izmišljaju, kada nešto lupe, ovi brišu to na YouTube-u i na ovim društvenim mrežama, to je takođe sve povezano, tako da nemojte da vas čudi što nismo informisani, što ne znamo šta se stvarno dešava. Što se tiče onog poreza na budale koji mi plaćamo, kako su oni to nazvali, porez za odvodnjavanje, stvarno vam tu ne mogu reći da li će to morati da bude plaćeno. Za sada, po mojim saznanjima, neće morati, to nema toliko veze, ali ne bi me iznenadilo da to isto treba bude plaćeno još neka glupost. Što se tiče ovih obveznika, u PDV-u naravno moraju sve imati izmireno, tu potvrdu, za sad još nisam siguran, to još proveravam, pošto po mojim informacijama sve treba da ima original pečat, da bude original dokument sa pečatom i potpisom, pošto ta potvrda se elektronski dobija, znači ako imate gazdinstvo u PDV-u, mislim da tu nema ni pečata ni potpisa, ali mislim da će to tako moći da prođe, to ću još da proverim. Uglavnom, ako imate još nekih nedoumica, slobodno mi se javite, pa ćemo porazgovarati i raspitat ćemo se.
kao što sam rekao, znači pravila se menjaju u toku igre. Jedno od pravila koje je promenjeno, to je da sada su promenjena neka, kako smo mi govorili, ruralna mesta, znači to su ona mesta sa otežanim uslovima rada, sad su dodata neka nova, neka su izbačena, mislim to svejedno nije realno, znači imate ovde kod nas gde se nalaze neki bitni političari, mislim bitni, oni su totalno nebitni, oni su totalno smešni, ali su bitni u ovoj sad političkoj konstelaciji snaga i recimo oni su uspeli da srede, da dobiju neka mesta koja uopšte ne da nisu sa otežanim uslovima rada, nego su jedni od najjačih na svetu sa poljoprivredom i sada oni su ladno kao, vode se kao sad tamo neko, pored Medveđe neko mesto koje, nemam pojma, nema ni put ni ništa, tako ima mesto u Vojvodini koja su upala pod tu kategoriju. Tako da ne znam šta da vam kažem, čim počnu ove teme, subvencije, đubrivo i to, gde su te muljavine, meni nije dobro, odmah sam nervozan, skače mi pritisak, haos. Biće kao ono što je bilo posle rata, što mi je deda pričao kad su pevali ono druže Tito i Jovanka, rodila nam Talijanka, vama žito, nama slama, mi nećemo više s vama. To je otprilike taj sistem bio komunistički, ovo su sve deca tih komunista na vlasti i ovo je fašističko-komunistički sistem. Šta bih još mogao da kažem? Ja kao još neki, verovatno ste gledali iz mojih klipova, evo sad ću vam ovde prikazati neke detalje pa ćete se prisetiti. Znači ja sam kupio na početku godine, prošle godine što mi je bio valjak na probu, Cambridge valjak, ja sam rešio da ga kupim, svidalo mi se kako radi i naravno onaj rasipač sulki što sam uzeo, takođe mi se svidao kako radi i rešio sam i njega da kupim. Heva valjak i taj rasipač su dosta skupi, to uopšte nije povoljno, meni bi odgovaralo kad bih ja dobio subvencije, ovde naravno nema nikakvih garancija, ljude mogu da odbiju i bez ikakvih razloga, ali ja se ipak nadam, kao i većina vas sigurno koji ste nešto kupili, da ćemo barem nekog povrata dobiti, da će nas ta mehanizacija izaći jeftinije. Nadam se da sad kad već izađe ovaj video da će se znati da li je izašla uredba. Po meni, znači još jednom da ponovim, ja mislim da će podnošenje računa krenuti od januara meseca, da to njima tako odgovara, da bi danas ili eventualno sutra trebala da izađe uredba ili sve tri ove uredbe koje su u planu, već ništa i ne znam, eno videli ste za onaj 10, 40, 50 od Svetske banke, tu se ne zna ni šta se desilo, ni da li su nestale pare, ni da li su ovi njima dali pare, ništa se ne zna. Uglavnom, nadam se da ćemo se večeras čuti sa lepim vestima, da će barem izaći kakav takav konkurs, to jest da će izaći uredba. Hvala vam na gledanju ovog klipa, nadam se da sam vam bar nešto pomogao oko dokumentacije koja je potrebna za podnošenje. Ponovo, ako niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sledećem klipu gde ćemo nešto zanimljivije imati sem ovih rasprava. Pozdrav!